Što god nameravaš, oslušni savet neba. Što god tkaš, vezuj konce za nebo. Heroj ne govori o svetlosti, on svetli. Heroj je dobrotvor prema narodu svome, jer veruje da i kad sebe žrtvuje svome narodu, ipak neće propasti, no živeće u jednom širem organizmu za koji se žrtvovao. Heroji su uvek malobrojni, dok su mali ljudi uvek mnogobrojni. I to je razlog da heroji u jednom vremenu ostaju nezapaženi. Ko veruje da i u našem vremenu postoje heroji, taj je na putu da i sam postane heroj. Heroj se ne tuži na neslanost i bljutavost života. On je sam so životu. Strpljen, spasen. Čime nas možeš utešiti, ti crkvo? Verom u krajnju pobedu dobra. Ja sam spomenik i dokaz te pobede. Kako ćemo zlo da pobedimo? Ljubavlju. Sa očima iznad svakog zla. Skoči visoko, visoko, visoko. Čak do vrha sebe. U našim srcima ispisana je namera Boga. Mali je trud života našeg, a veliko i beskonačno dobro kao nagrada. Ljubav sve prevashodi. Kad je čovek povezan sa izvorom života, šta god da želi, ostvarit će mu se. Raj nije jelo i piće, no nešto slađe od toga. Besmrtna radost. I božanska uzvišenost. Kakve su nam misli, takav nam je život. Od vidika zavisi mir. Što uži vidik, to veći nemir. Što širi vidik, to manji nemir. Najširi vidik, božanski mir. Slavni karakter jednog naroda u tome se sastoji da su složni na dobro, hrabri u potrebi, verni jedan drugom, poslušni zakonima otadžbine, Trudoljubivi, trezveni, čistosrdačni, ljubitelji pravde i poštenja, kojima je važnija čast od privremene koristi. Iz smrti u život. Pozdravljamo svu crkvu Božiju rasprostranjenu po vaseljenju. i sve ljude dobre volje. Sve pozivamo na mir, slogu i dobro svedočanstvo pred drugima. Obnovimo sebe Hristom vaskrslim i svetlimo svetu dobrom i vrlinom. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.